Dobroveče i dobrodošli u našu malu kuhinju. Gde ćemo, Slobi? Da si imamo vlogmas. Da li je u vašem gradu ovako velika gužva u Lidu? Dobro, nisam prazna kolica. Hvala se krapuli. Nisam baš novogodišnje puno, ali bit će sutra. Obavili smo kupovinu. A ja onda Kilimandžaro kad se bude upeljali. Ako Slobi ne bude želao da idemo u Aviv, snimit ćemo vam kako sedimo na klupi i jedemo kroasane. A moram da pevaš sad. Danas nam je divan dan, divan dan, divan. Našoj sam rođen dan. Či ja dođem, oni baš mi zjavim. Šta ti sam za sobom? Samo da vidite. Evo jelka, pogledajte. Tu su poklone koje je dobila za rođendan. Evo i ovo. I evo ovdje su ramovi. Malo drvce. Barabato bato, ti si moje zlato, na ruci ti spavam, ja te obožavam. Bato bato bato, ti si moje zlato, na ruci ti spavam, ja te obožavam. Mi je podmeći ove tacne. Evo je tortica. Dakle, idemo! Evo, stigli smo iz Lidla, pa da vam prikažemo taj naš hol, šta smo kupili u Lidlu. Ja ću da vadim proizvode redom, ovo je prvi video ovakvog tipa. Pa mi nemojte zameriti ako nešto ne bude baš najbolje. Evo, krenut ćemo ovako od ovog proizvoda koji smo prvi put kupili. To je nešto za čišćenje ovog šporeta. Pa probat ćemo da vidimo kako izgleda. Ako je neko već probao, pišite nam kako je. Imamo jedan ovaj sok, Life Premium. Blueberry and Aronia, jako nam se dopada, često ga kupujemo. Preporuka također. Mleko iz Lidla, koje redovno kupujemo. Evo, ovo je nešto novo, to smo prvi put kupili. Planiram da pravim neke šišarkice od ovoga. Pa ćemo vidjeti kako je. To ćete vidjeti u nekom drugom videu u kome će biti recept. Ovo su karamele, bombone koje Slobi voli i često ih kupuje. Slobi me je tek sad upomenuo gdje trebam da gledam, tako da izvinjavam se ako izgleda kao da gledam u plafon, to je zato što sad snimamo kamerom. Kafa iz Lidla. I ono što redovno kupujemo, to je ovaj kakao. Mi ga pijemo umjesto kafe. Jako je dobar. Ukusan. E, ovo smo prvi put probali, to je Slobi bio dobio na poklon od sestre i zeta. Jako je ukusno, podsjeća na medeno srce. Ako niste probali, probajte. Sljedeća je domaćica. Nju nosimo za Božić na poklon. Baki, to svi vole, a baka posebno. Sada, ovo je jedno veliko iznenađenje. Evo vidite. To su bombone gumene. To samo Slobi jede. On ih obožava. Evo vidite koliko ih ima. Kilogram bombona. Mislim da ćemo ovo potrajati pa sigurno 2 nedelje. On kaže 2 dana.
Eto, vidjet ću. Kondenzovano mlijeko. Kupila sam dva, nismo još nikad probali. Također hoću da ga koristim za neki recept. Pa ako je neko od vas probao, obavezno mi pišite kako je. E pa eto, ovo bi bio haul iz Lidla. Nadamo se da vam se video dopao. Ceo vlog što smo snimili, potrudili smo se da vam ispunimo želju. Oprostite nam ako nije baš sve bilo besprekorno. Dobro jutro ljudi, rano je ujutru, a ja spremam ručak i samo da vam pokažem na brzinu. Ovdje sam stavila kobasice domaće, nisam uopšte podmazala pleh. Između ću staviti krompir. Neću ništa da posolim ni da začinim, zato što su kobasice dovoljno začinjene i one će pustiti bukvalno dovoljno masnoće da i krompir bude ukusan i da mi se ništa dole ne zalepi. Vidjet ćete kako će biti lepo, to ću vam snimiti. Rernu sam uključila na 200 stepeni, ovo bude brzo gotovo. Ja ću ga najpre pokriti folijom. Stavit ću da se peče pa ćete vidjeti kasnije kako mi je uspjelo. Htjela sam samo da vam pokažem što ja pijem ujutru. Ovo mi je smrznuta pšenica. Nju sam ovako zaledila i stavila u one kese od zamrzivača iz Lidla. I onda ujutru uzmem jednu ili dve kockice, prelijem vodom i najprije na prazan stomak prvo to popijem. Juče smo u Lidlu kupili nar, sada hoću da ga očistim. Gledala sam da neki ovako to rade. Sada ćemo da probamo i mi. Ako mi bude uspjelo. Znači prvo skinu ovu kapicu i onda ovako na 4-5 rezova naprave. I pokušaju da ovako odvoje. Evo ga. Evo ga, sada ćemo to da prebacimo u posudu. Znači sada sve što je potrebno je da odvojite ove bobice. Evo na samom sam kraju čišćenja, još malo mi je ostalo, stvarno sam ih brzo očistila oba. Međutim, tako mi je prsnulo na zid da sam se nasekirala. I onda sam morala to sve da brišem. Jako je lep. I sad ću da ga stavim u tu kutiju i onda u zamrzivač. Možda ću vam to i snimiti da vidite. Evo, samo da vidite, nema baš nešto veliko da se snimi, ali dobro, ajde. Treba da dokupim još tog miksa od voća. Znači ja to sve stavim u jednu kutiju. I onda kupite borovnice, aroniju, jagode, maline, kupine, šta god volite. Ja čak iseckam i jednu pomoranđu, malo mandarine. Sve to promešam i onda ujutru jedem uz ovsene pahuljice. Ili već kako god volite, možete postati po bilo kom slatkom obroku. Evo, samo da vam snimim mali update. Evo, nakon pola sata, kao što vidite, baš je lepo pustila vodu. Sada ćemo staviti da se još malo zapeče i onda je gotovo. Evo nas. Slabi isterao auto iz garaža. Krećemo kod bake na Božić. Kaže Slabi nešto za naš vlog. Ne znam šta da kažem, tek sam ustao, jao Bože. Moram nešto da kažem. Ljudi su toliko želili da snimamo vlog i ti ste odlučio na taj korak. Da, vrlo, vrlo sam mnogo razmišljao o tome. Nije to baš tako lako snimati vlog. Uopšte nije lako snimati vlog. Posebno kada držite non-stop kameru ili telefon, znači stvarno razumemo sada kako je to. Teško nam je bilo da snimamo recepte, naravno nastavit ćemo sa snimanjem recepata, ali pošto toliko želite da snimimo vlog, usudili smo se na taj korak, probat ćemo da vidimo kako će to ispasti kad budemo obradili video. Pišite nam obavezno kako vam se dopada.
Srećan Božić. Hvala, hvala i tebi, sad si ti Daša. Hvala. I tebi, deti. Ojo, ajano i meso. Prima sve. Znaš šta bi ti bilo dobro?